Jedna odluka je da članovi Srpske napredne stranke u Vladi Republike Srbije podrže sporazum. Glasovima je to bilo 377 za, 2 uzdržana i 8 protiv, od ukupno 380. Imali smo demokratsku raspravu, raspravu zabrinutih ljudi za budućnost Srbije, raspravu ljudi koji dobro znaju svoje obaveze, koji znaju svoje zadatke i koji znaju koliko je važno da donose teške odluke. I nikada neću da prihvatim tezu da smo mi bilo koga i bilo šta izdali, borili smo se svim srcem. Ako hoćete, i danas sam pred njima govorio, i nisu Srbi s Kosova i Metohije, kažu ni jednu zamerku na ono što sam učinio, na način na koji sam se tamo borio kao njihov predstavnik, kao član Srpske napredne stranke. I ponosan sam na to da smo ni od čega došli do sporazuma koji svakako, i uveren sam, niko ne može da kaže da je katastrofalan i koji ni po jednom pitanju ne znači priznanje Kosova. I ono što je bilo interesantno, da neki ljudi sa Kosova nisu znali šta tačno piše, pošto im je rečeno da to znači i priznanje nezavisnosti i stolicu u Ujedinjenim nacijama, da to znači i mnogo drugih loših stvari, čega u sporazumu još jednu stvar. Ja sam spreman da razgovaram sa svima u opoziciji koji misle da ovo nije dobro, ako ih ima, sa onima koji govore uslovljavamo vas ovim ili onim, ne mogu ni da razgovaram. Ne mogu na tako neozbiljan način ni da razgovaram, nisam u stanju takvu vrstu argumentacije da prihvatim. A sa onima koji imaju argumente i misle da je to potrebno rešiti na drugačiji način, spreman sam uvek da razgovaram. Iako nikada neću razumeti to da nam predavanje drže oni koji su svoje dobro obezbedili i poslali ih u London i Pariz, a onda nama objašnjavaju kako su London i Pariz najgori gradovi i najgora mesta. Imaćemo sednicu glavnog odbora sledeće nedelje. Dakle, kakav je hodogram? Sutra će biti sednica vlade, očekujem u sredu ili u četvrtak sednicu Narodne skupštine Republike Srbije, a onda ćemo, umeđu vremenu ćemo sesti sa Srbima sa Kosova i Metohije. I danas je bilo jasno da su sporazumom zadovoljniji Srbi južno od Ibra, od Srba sa severa Kosova, i to nije nikakva tajna i nemam šta da krijem od vas, ali svi su oni pripadnici Srpske napredne stranke i svi oni dobro znaju da Srpska napredna stranka čini sve što može da njihove interese zaštiti i da ne postoji niko drugi ko bi to na bolji način. Ne bih isključio tu vrstu mogućnosti, dakle, iako je bilo mnogo glasova protiv, mnogo glasova za, samo želim ljudima da kažem, to nije pitanje da neko se skriva iza naroda jer nije u stanju da donese hrabru odluku. Kao što vidite, ja se ne krijem. Ja otvoreno kažem šta mislim da je za Srbiju bolje ili manje loše. I tako ćemo, ako do toga dođe, ne kažem da je doneta odluka, ali čak i ako do toga dođe, niko se ni iza čega i ni iza koga neće kriti, već ćemo jasno reći šta su naši stavovi. I kažem, ukoliko bi do toga došlo, a narod kaže da je protiv, podrazumeva se, tog dana bi pala vlada, ja bih morao podnesem ostavku i u vladi, i u stranci, i na svakom drugom mestu. Tako da nije pitanje da li se neko krije, već je to naša molba da svi ljudi, i oni koji su protiv, a gde ima i dobrih i normalnih ljudi, mnogo više od onih koji su, mnogo više od onih koji pokušavaju takvim nasiljem i takvim primitivnim, zastrašujuće primitivnim rečenicama nekoga da uplaše, da prosto me je zahvatao takve Srbije. Samo hoću da im kažem da ti ljudi nikada u Srbiji neće pobediti. Nikada neće pobediti. Još 5000 godina mogu da žive, a mi da živimo normalan ljudski vek, oni 5000 godina neće pobediti.